Kako se osjećaš? Za malo da se pokvasiš. Za malo. A sa srećem u haljinu, pa vidiš. Šta imate, bra? Šta ima kod tebe? Sve sroštilja, brate, ali šta ti treba? Nema ništa bleja. Pošto teretane nema. Kakva je situacija u zadruzi? Uf, danas katastrofalno, teo. Katastrofa danas. Svi smoreni, spavaju, gladni. Dobro, nismo žedni, ali eto. Mislim da će ti ono što imam da ti kažem popraviti raspoloženje. Možda da prvo izađeš i proveriš ima li nekog ispred vrta. Nema, pristripao si se. Samo sam pitao i rekao da proveriš. Važno je da niko ne čuje šta ćemo pričati. Ajde. Imam jedan tajni zadatak za tebe. Pa nisam ni mislio da nije tajni. I neće biti lako. Ali nagrada će biti bogata. U to nemoj da sumnjaš. Za sve nas. To ne mogu da ti kažem. Ajde, reci. Ovako. Na tebi je da do četvrtka napišeš 5 ljubavnih pisama, najmanje 5. Kome bi? Anonimnih. Jednoj devojci u zadruzi. Reći ću ti kojoj. A ti još i biraš devojke, ajde. Ja biram i zadatke i devojke za zadatke. Da nije Žiža, šalim se. Anonimna pisma ćeš pisati Sanji. Sanji? Au jebate, izbaće me matora na spavanju, brate. Ona nikako ne sme saznati od koga su pisma. Ali, mora dobijati bar jedno pismo dnevno. Znači, moram i danas, to je od sutra. Ja, brate... Moraš i danas. 5 pisama do četvrtka, Filipe. Prosta matematika. Pa sad je vreme ponedeljak. Danas ću 2 onda. Utorak, jedno, sreda... Sada je nedelja. Pa prošlo 12 je. Prošla trojka. Sitničariš, Filipe, sitničariš. Dobro. Au jebate, ajde. Jel ne moraju da budu nešto dugo, je to, može neka rima. Uzak neću rimu provalit ću. Važno je da budu ljubavna.